Devojke, hajde da igramo žmurke zajedno. Hajde papir, kamen, makaze, ko će da traži? Amanda, ti tražiš. Sad ću se tako sakriti da me nikad nećeš naći. Mislim da me niko neće naći ovdje. Osim pauka. Jao, baš je jezivo ovdje. Pitam se šta je u tim sefovima. Tako su lepi. Da vidimo. Ajoj, u pomoć. Krećem da tražim. Gde su svi mogli da odu? Opa, Phoebina frizura ju je odala. A gde je Mike? Ne znam. Hajde zajedno da tražimo. Osjećam da se dio ovoj ostavi. Oho, nikad nisam bila ovdje. Koliko ovdje ima zanimljivih stvari. Phoebe, vidi, tu je 3 sefa. Možda se Mike sakrije u jednom od njih. Znam da zvuči glupo, ali hajde da preverimo. Hajde. Da vidimo. Ne, to sigurno nije Mike. Ovo je moja omiljena čokoladica Kinder Bueno. Hajde prvo da jedemo, onda ćemo nastaviti da tražimo. Možda je u ovoj kutiji. U pomoć. Jao, očigledno ovu kutiju dugo nisu otvarali pre nas. Ostaje da proverimo zelenu. Oho, našli smo Majka. I čeka nas super challenge. Znala sam da će dobiti nešto ukusno. Jo, šta da radim? Nadam se da flaša neće eksplodirati. Dobro je. Zašto tako dugo? Vreme da i ja otvorim sef. Slika govori da me očekuje nešto neprijatno. Kaka na sefu nije prevarila. Mrzim limune. Mike, a šta je kod tebe? Opa, ja imam oblak. Izgleda da će biti kiša, ali neobična nego slatka. Pogledajte, da li ste nekad vidjeli kišu od Skittles bombona? Nisam ni ja. Blago meni. Phoebe, zašto ne piješ kolu? Kakva brzina. Bilo je ukusno. Joj, izgleda da će sad biti nešto. Od toga su u celoj zgradi pukla sva stakla. Izvinite, nisam htjela. Kako te nije sramota? Ljudi te gledaju. Prestani da gunđaš. Amanda, bolje jedi svoje limune. Jao, nadala sam se da ste zaboravili na njih. U redu, znam. Da bih ih lakše progutala, moram ih piti, a ne jesti. Možda limunov sok neće biti tako loš. Postoji samo jedan način da saznam to. Da probam. Hej, pazi šta radiš. Amanda, sad ćemo ti mi doći. Ne derite se, i bez vas mi je teško. Ajoj, kakav užas. Jao, ali za vas je to besplatan tuš. Zašto se završila slatka kiša? Tako je bolje. A zašto samo Mike dobije ove bombone? Biće dovoljno za sve. Hej, šta to radiš? Daj mi tanjir. Sad je to tvoj novi šešir. A ja ću ukrasti ceo oblak. Kako mi je to dosadilo? Prestani da diraš ono što pripada meni. Jesi htjela bombone? Eto ti. Joj, kako boli. Mislim da sam i ovog puta imala sreće. Mogu li da budem prva? Wow, nisam znala da mogu dobiti novi iPhone u sefu. Od sad ću imati najlepše slike. Mike, Amanda, osmijeh. Hej, šta to radiš? To je za uspomenu. Vreme da saznamo šta se nalazi u vašim sefovima. Zašto neko dobije iPhone? A ja ovaj smrdljivi luk. Fuj. A šta je kod mene? Čudno. Nemam 5 godina. Šta da radim s ovim lutkama? Ali izgledaju stvarno cool.
Mogu da se igram? Šta se dešava? Moja ruka ne osjećam je. Shvatila sam šta ću mi ove lutke. Prijatelji, sad mogu upravljati vama. Da vidim šta još ima u mom iPhone-u. Phoebe, ruke gore. Čudno, ali i ovako sve vidim. To još nije sve. A sad potresi rukom. Ovako. Oho, nisam mislila da je to tako zabavno. Jao, to je novi iPhone. Vidi šta si uradila. Razbio se. Ali nisam namerno. Mike, hajde, jedi svoj luk. Muka mi je samo od njegovog mirisa. Ne, neću da ga jedem. Jedi. Rekla sam da jedeš. Neću. Onda ću morati da pribegnem lutki. Sad ćeš morati da zagrizaš taj luk. Ne. Odvratno. Već osjećam kako se taj miris širi po celoj sobi. Majka, da li si znao da možeš jesti i udarati sebe po glavi istovremeno? Nisam znao i ne bih to hteo da znam. Kakav užas. Prestalo je. Amanda, ne diraj više ove lutke, dosta. Nisam mislila da je to tako zabavno. A sad, društvo, hajde svi da plešemo. Brže, brže, brže. O, da. Jo. Sada sam izgubila lutke. Gde su? Sad su kod nas. Samo sam htjela da se igram. Ovaj put me očekuje nešto zabavno. O da, obožavam čips. Vreme je za ručak, ali kako da otvorim ovo pakovanje? Nemam dovoljno snage. Ovako. Sada Amanda može jesti čips. Sa sebe. Nadam se da ću dobiti nešto ne mnogo gadno. O ne, zašto nemam sreće? Mrzim brokoli. Mike, hoćeš da probaš moj čips? Da, onda zatvori oči i otvori usta. Što? Fuj, odvratno. Kao da sam žvakao travu. Nije smešno. Phoebe, a šta ti imaš u sefu? A kod mene? Ovaj ljubičasti šešir. Jo, gde je ona? Čudno. Ne razumijem, šta će mi? Običan šešir. Oho, ne. Nevidljivu kapu sigurno nikome neću dati. Mike, vreme je da isprazniš tvoj tanjir. Ali ne želim. Moraš, Mike. Fuj, dosta mi je. Nemate pojma koliko je to gadno. Onda ćemo te mi nahraniti. Jao, zašto ste tako okrutni? To je najgore mučenje koje sam mogao da zamislim. Već osjećam kako smrdim iznutra. Jao, sad ćete i vi osjetiti. Mike, to je odvratno. Trebaju nam gas maske. O, zašto meni niste ostavili? Neću ni ja da mirišem to. U stvari, miris je nestao. Vazduh u sobi je ponovo svež. Amanda, vreme je da pojedeš čips. Slažem se, taman sam ogladnila. Ja, oduševljena sam. I ja bih htjela da probam. Skloni ruke. Cicio, ako ne želiš na dobar način, pričat ćemo na loš. Oho, nisam znao da čips može da leti. Ili to je sve lukava Phoebe napravila. Znamo da si to ti. Pa šta sad? Bitno je da sam probala čips. Kako me nervira taj glupi šešir. Hej, gde ćeš, stani? Gde mi je šešir? Jao, sad nikad neću naći ni šešir, ni svog psa. Prank sa stolicom nikad neće ostariti. Subscribeujte Barada da ne propustite nove zanimljive i uzbudljive challenge. Sa nama je uvek zabavno. O, šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako.
O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba. Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno! Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sendvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Što se dešava? Dosta. Da, upravo si Plovno, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sendvič. O da. Dalje sipam ulje na zagrijen tiganj. I spuštam sendvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam? Hoćeš da daš i to? Kakve su to šale? Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. Dakle, i ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo odozgo i to je to. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema. Nije li sve u redu? Super. Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipeću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povrati ću. A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sendvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljudo? To je mnogo ljudo. Požar! Sad ću sve da spalim ovdje. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja! Ovog puta želim pastu sa ćuftama, jel može? Da! Okej. Obične makarone? Fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao? Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Što si uradila? Moja kuca. Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati
dugačke špagete. A, verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica! Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super! Zatim stavljam svoje crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo, naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da! Hej, mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk! U pomoć! Sad ću te prebiti! Izvini, zombi, hoćeš vaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte. O da, odlično vide. Ja sam super. A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. O, ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio opći. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukove. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je kom. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač, ovakav, jel može? Dobro. Važi. Naravno. Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno. A zatim, treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smijete se? To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudica. Odlično. Ostalo je da umestim ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslatičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O da, sa sirupom od jagode će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O da. Ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću se u kalup i nosim u revnu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim. Cool! Hoću ja da letim. Zombi, vidi trik. Evo prst postoji, a sad ga nema više. I opet se pojavio. Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst.
Kakav užas! Otkinula si sebe prst! A šta je sa njom? Verovatno samo spava. Užas! Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspela. Ideja! Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da, sad mi treba moja cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš. Ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O da, to će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gde je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. Zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. Da, koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. Još mogu da vežem balon. Eto, hajde kolaču, leti, leti. Gde je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. Glava klovna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra. Da. Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Jao! Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Bravo, slepi mišu! Sad ću probati krilo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro! Dakle, ostalo je zabrati pobednika i pobedio je vampir! Da! Čestitam! Hvala! Šta je to bilo? To je bio Frank! Hej, Wednesday! Hajde sa nama! Skidamo poklopac zajedno? To je Huba Buba, još i čarobna. Hajde da izvučemo kartice. Ja ližem. Ja grizem, cool! Ja nemam ništa. Prokletstvo. Jelen, ne brini. Ja ne želim da slušam to. Dajte mi žvaku. Hoću da je probam. Dakle, ja ližem. Maksimalno ću iskoristiti tu priliku. Ova žvaka je zaista čarobna. Pogledajte, mogu sama izabrati ukus. Da, taj ukus mi odgovara. Sad ću probati. Divno. Jezik mi je postao ljubičasti. Niko to nije video. Enid, uzmi. Hajde, samo što hoću da promenim ukus. Okay. Dakle, ne, samo ne ljuto. Šta još ima? Bombone njorc. Da, to mi se sviđa. Sad ću da probam. Da, a sad ću da naduvam balon. Pa to je žvaka. Cool, uspela sam. Ups, pukao je. Koliko bombona njorc. Nisam očekivala to, ali baš sam srećna. Enid, daj meni. Ajde, nemoj biti cicija. Šta? Ali nama to neće biti dovoljno. Enid, baš si bezobrazna. Izvinite, drugari, ali tog ni meni neće biti dovoljno. Super. Plašim se da skidam taj poklopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. Kako odvratno. Okrećemo kartice. Ne, ja grizem, fuj.
A kod mene opet ništa. Kakva šteta? A ja ližem, pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, hvatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizam to. O, ideja. Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. A mogu da jedem? Probat ću. O ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu. Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sad čekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Rešeno, ja ću skinuti pokopac. Imam srećnu ruku. Ili ne? Kako gadna torta. Šta je kod mene? Ništa, dobro je. O ne, ja opet grizem. Neću. A ja ližem. Pa okej, to nije loše. Ja sam prva. Torta izgleda prelepo. Probat ću fil. Kako prijatan ukus. Sviđa mi se. Treba polizati ceo fil. Da, zadovoljna sam. Wednesday, stani, šta tu radiš? Nemoj da me prekidaš dok uživam. Dakle, ja sam završila. Sad je tvoj red. Jel da? Više mi se ne jede to. Posebno nakon toga što si je polizala. Imam ideju. Ćao, Gendry. Možeš da mi doneseš svoj proizvod? Super, čekam. A ko je to? Ćao, Gendry. Jesi donela? Pokaži. O, da. To je baš ono što mi treba. Koliko slatkiša. Uzet ću ovo. Ovo. I obavezno ovo. Možeš uzeti svoje pare, Gendry. Ćao, vidimo se. Hvala. Enid, imaš tako čudnog prijatelja. Misliš? Gendry je najbolji drug na svetu. Uvek mi pomaže sa slatkim. Dobro, sad ću lepo ukrasiti tortu. Eto, sada izgleda mnogo bolje. Wow, Miley, to je mnogo lepo. Da, i meni se sviđa. Jako ukusno. Da li bi mogli da ne radite to ispred mene? Fuj. Ja ću da dignem. Ja još nisam otvarala. Okej. Pa može. Običan čips. Da vidimo kartice. O ne, ja grizem. A ja ližem. Lako. A ja ne radim ništa. Super. Dakle, ne brini, uspećeš. Ili ćeš izgoreti. Ja ću da počnem. Dakle, sad ću polizati ovaj čips. Ja obožavam ljuto. Da. Divno. Jau. Kako ljuto. Ja sam već zaboravila te osjećaj. Gori mi jezik. Ideja. Imam led. Da, imam ga u frižideru. Odlično. To će mi pomoći. Hajde brže. Da, postalo mi je bolje. To se može skloniti. To je to. Sada ti. Kako da pojedem to? Juj. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću mleko. Zatim ću močiti čips u mleko. Mleko će upiti sve ljuto. A ja ću pojesti običan čips. Da, lako ću ga pojesti. Ko će ovo da pije? Zar ja? Nisam planirala to. Okej, popit ću. Jau, o ne! Sve mi gori ustima! Sad će biti požar!
Šta je to bilo? Kao da smo u paklu. Neću da vas čekam. To su moje omiljene bombone. Žele oči. Odlično. Hajde da vidimo kartice. Da, ja grizem. Ja ližem, nije loše. Kod mene ništa. Užas. Ja ću da počnem. Treba će mi jedan lifehack. Spojit ću viljuške i traku. Dobit ću prste viljuške. Tako mogu uzeti odmah svi oči i polizati ih. Gledajte, zar to nije genijalno? O, da, prelepo. Baš mi se sviđa ukus. Kao da imam ruke sa očima. Divno. Enin, molim te, ne liži sve, stani i preklinjam te. Neću da jedem bombone sa tvojom pljuvačkom. Molim te. Završila sam. Treba vratiti bombone u činiju. Jo, nešto neće. A zar ću zauvek ostati sa njima? Samo ne to. Hoćeš da jedeš sa mojih prstiju? Pa ne. Sad ću skinuti sve bombone. Jao, ligave su, fuj. A više neću da ih jedem. Ne želim da se otrujem. Ideja. Treba pogledati kroz mikroskop. Sad ću da vidim. Ojoj, koliko mikroba. To se ne sme jesti. Šta da smislim? Tačno. Imam antiseptik. Sad ću ubiti sve mikrobe. Odlično. Poprskala sam sve bombone. Sad su bezbedne. Hvala, drugari. Sad ću da probam. Kako ukusno. Svaka bombona je tako divna. Sad ću progutati jezik. Koliko je to ukusno. Blago meni. Da, blago tebi. Šta je ovaj put? Super. Lizalica sa letećim mišem. Hajde da okrenemo kartice. Šta je kod mene? Ja ližem, ne. A ja grizem. To je još gore. Kod mene ništa. Sreća me napustila. Okej. Jel ja počinjem? Jeste sigurni? Ali ne želim. Lizalica je tako velika. Dobro, probat ću. To je ukusno. Slatko. Nemaš mnogo vremena, požuri. Dobro. Uzmi. Super. Hvala. Sad ću da probam. Da. To je zaista ukusno. Nije lagala. Sviđa mi se to. Wednesday, hajde da se igramo. Hajde dok Enid jede lizalicu. Hajde da radimo tretmani. Dobro, shvatila sam. Jesi možda za Uno? Super. Vidi, došla je do letećeg miša. Šta nije u redu, ne. To je leteći miš. Za malo ga nisam pojela. Eto, lizalica se razbila. Šta se dešava? Bežimo! Slobodna sam. Ćao. Bila sam zarobljena u lizalici. Hoćeš možda? Ne moraš. Recite, kako pijete krv? Sad ja otvaram. Pizza! Gledamo kartice. Da, ja grizem. A ja ližem. Super! Kod mene naravno ništa. Nervira me već to. Daj mi svoju karticu, a ti uzmi moju. Pare? Da, može. Izvoli. Šta? Kakav je to zvuk? Ne smemo da se menjamo. Dobro, onda vrati pare. Ups, ne znam gde su. Ja ću da počnem. Obožavam picu. Treba je polizati dok se nije ohladila. Baš ukusno. Htjela bih da je pojedem, ali ne mogu. Gotovo. Pepperoni mi je ostalo na licu. Vraćam. Eto, izvoli. Pizza izgleda odvratno. Wednesday, uzmi. To više niko neće da jede. Dobro, probat ću.
Jao, ružno. O, našla sam pare. Takve mi već ne trebaju. Enid, hoćeš? Naravno. Došla mi ideja. Neka brojalica odluči ko će da otvara. Ne, ja ću otvoriti. O, kola ni loše. Uzimamo kartice. O, ja grizem to. A ja ližem. Super. Kod mene ništa. Šteta. Ja počinjem. Jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ej, zašto neće? Čudno. Pa to je žele sa ukusom kole. O, da, treba ga istisnuti. Kako ukusno. Ne, zaustavi se. A ja. Okej, ne ostavljaš mi izbora. Nedavno sam naštrila testeru. Sad ću odseći nogicu tvoje stolice. Ćao, En. Hvala ti. Probat ću. Nemam dovoljno snage. Ti si slabić. Vidi je. Nije tačno. Uspeću. Tišina. Treba će mi pomoć. Dakle, stavit ću flašu unutra. A sada uvrnuti. Pogledajte, žele izlazi. A ja skoro ne radim ništa. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim još. O, Wednesday, super smislila to. Svaka čast. Prelepo. Skupit ću sa stola uz pomoć kašike. O, da. To izgleda prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Wednesday, hoćeš nama dati? Ne, to je samo moje. Sklonite se. Sija? Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. O, odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. To će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj! Skloni ih od mene. Plašim se. Jao, pritisla sam dugme. I još jedno. Samo ne crvi. Dobra vest. To nisu crvi, nego cornflakes. Hvataj. Wow, volim cornflakes. Treba mi činije da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića. Dakle, dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra. Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne, to je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. A sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gdje su moji slatkiši? Čekam. Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno. Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljat ću ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme da pritisneš dugme, a biraj koja ti se više sviđa. O, odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. O, da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles, to je još gore.
Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Šta je? Kako si? O ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. O da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. O, tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. To je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. Super. Da, prelepo. Wednesday gori. Treba ih hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično, nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umotiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, u pravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit ću vam se. Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. Ne podnosim sen. Mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. Da. Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Wednesday, bežimo odavde. Deca. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. Važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znamo dakle da počnem. Uzet ću šlag i staneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? Tačno, Skittles bombone. Divno,
Sa sljedećim slojem ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno! Svaka mi čast! Moram probati malo fila. Jao, kako je lep! Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna. O, jabukica, to mi treba. Dakle, stavit ću je ovdje. Obući ću ovo i sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, što je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla Nutelle? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najao sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično! Dakle, uzet ću Nutellu. Kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. Treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao da ne bude grudica. Tako je. Eto. Dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. Kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. Gledajte. Oduševljena sam. Mlijeko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno.
A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mlijeko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. O, pogledajte kako lepo ukrasa čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. O, da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. Kakao ukusna Nutella. Jo, sve sam pojela. Šta da radim? Znam. Sipat ću mlijeko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promučkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlijekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegle od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. Da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasu. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću iseći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog lagija. Odlično mi ide. Super. A sad ću iseći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. Divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, a šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace. Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušinica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A
A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Ha. Jo, svi su završili. A šta da radim? Uzet ću ulje i... Jo, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. Koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa, ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. Što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. Vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću test od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roza žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak. Spremite mi tortu u obliku dvojca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite.
Super, sigurno ću uspeti. Tara, gledaj. Vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi šokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. Aha, napravit ću ih od marshmallowa. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se! Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super! A zatim mi treba marcipan. Ej, Tara, ja sam to prvo uzela, daj mi! Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moju uništila. Prestani!
To ti prestani, ne!